To je to. Idi, čekaj da prođe, eno ti ga na zidiću, tamo sedi. Zato ideš napolje. Ti mi ovde pljuješ, ja neću da sedim ovde da slušam tvoje bljuvotine. Ne seri bre. Niko te ne pljuje, ti sam pljuješ sebe. Pljuješ me. Pišaš da, da, pljuješ mi, vređaš tražiš me. Tražiš da se diskvalifikom, izaći ću sam. Ne brini. Opušteno. Hoću bre razgovor, ljudi. Hoću da idem bre. Ja na silu ovde da ostajem neću bre. Mene niko ne može da zadrži ovde. Ma boli me bre kurac više bre. Te fore boli me više kurac bre. Da drugi na meni prave lovu. Ovde svi da uzmu, da oni profitiraju. Ona on svi svima do jaja, meni kurac. A ti da gubiš lovu što ne zanimljivo. Pa boli me gdje kurac. Gdje ćeš? Ja da budem nečija mečka neću bre. Čija mečka? Da ti kapiraš da nisam budi niče mečka. Alo, budi svoj čovjek, koji ti je kurac boli? Moj život više vredi od smrdljivih para. Moj život, moje živci, moje zdravlje. Moja duša vredi više nego pišljive pare. To ću da ti kažem. A ti štiti svoj ponoš, a niko drugo ti kralju. Ne, moj ponoš štiti, što ću odati. Da, ti ga štiti. Ne, tu griješiš debelo kralju. Ko ti god to kaže, niti prijatelj, odda te ja kažem to. Ja glup nisam, ja sve vidim. Ja sam ti drug, evo ja ti kažem. A što mi navlače? Što mi navlače? To govori o njoj. Što? To govori o njoj. To govori o njoj. To govori o njoj. To govori o njoj. Jel me voli? To vi vidite. Jel me voli? To ste miš. Jel se tako radi, dečko kog voli? Sva griješi. Jel se radi? Sva griješi, kralj. Se radi tako? Griješi. Evo gledaj da ide. Evo gledaj da ide smrad mali. Evo. Gledaj da ide! Gledaj! Izađi gledaj da ide! Gledaj da ide! Ali ti nju vrijeđaš, Evoševo! Gledaj da ide! Ali ti nju vrijeđaš, Nenade! Gledaj da ide! Nenade, reće za dva Nenade u ljubav tvoj života! Ne, gledaj da ide! Reće za dva Nenade u ljubav tvoj života, Nenade! To što kaže za dva dana, Nenade! Gledaj da! Gledaj! Gledaj šta radi! Ja ti kažem drug! Gledaj! Smiri se, ne radi to! Marko, daj pred, izađemo odavde, nećemo mi ovo rade! Brž tamo ko njega! Už bre, tamo bre, smiša, tamo, alo, idi tamo, alo, si stala tu, alo, evo ti alo, idi, alo, idi alo, tamo, alo. Ne, idi tamo kod njega, smiri se, bro, idi tamo kod njega, dosta, smiri se, čoveče, dosta više bre, dosta više tih pederskih fora njenih. Marko, hoću da idemo da. Nije okej, hoću sada, brate, šta nije jasno? Šta nije jasno? Evo, sedi i zaziva. Šta nije jasno? Nije okrenula se vamo da ne misliš da gleda u njega. Boli me kurac! Stoji namerno tu! Okrenula se da gleda. Ma džabe, namerno! U tebe, da ne bi mislio da ide kod njega. Marko, namerno! Pun mi kurac! Daj mi cigaru, tamo su mi. Hoću razgovor, vidimo. Okej. Neću da ostajem ovdje. Okej, smiri. Neću bre. Brate, neću. Imam pravo. Imam pravo da ne budem ovdje. Meni ovo ne treba. Meni je zdravlje preča. Kakve pare, kakve pičke materine. Dosta više. Ajde, smiri. Na meni da se pravi, to neću. Neću bre. Neću, buraz. Vidi, neću. Sutra će ti sve biti jasno. Sutra će nam sve biti jasno. Šta je biti jasno bre? Ja da se drkam ovde, za džabe da izađem, bez para, druge da pobinem. Sve to ti sutra ćeš. Neću bre, oću bre, da idem odavde. Svakako znam. Svakako znam da nemam ništa od ovoga. Neću bre, neću sa mnom realiti. Ja sam četvorku izgurao, mislio sam da kad izađem da ću dobiti pare, nisam ni dobio svoje, zašto sam brate napravio sranje, plaćao tamo kazne, budalama i nego, izašao s nulom. Neću ovaj put to. Neću ne, tebe. Preću ponosno da izađem. Sutra ćeš da vidiš kako se ponaša, pa sutra veče idi. Sutra ćeš da vidiš kad Milan dođe kako se ponaša, pa sutra veče, ako ti se nešto ne svidi, idi. Ja sam vredan. Stani. Ja sam vredan. Evo pa, gledaj sebe da ti zaradiš. Ako ne ide, ne ide. Šta da zaradim? Šta da zaradim? Ali da, ne znamo mi da li ide ili ne ide, moramo da vidimo ljudi, ovo je sve na osnovu pretpostavke. Mora da sačeka, mora da se strpi. Sutra večer kad vidi da li ide, ne ide, sutra večer ide. Okej, šajnervira se za te rečenicu, pravu si za tu rečenicu. Nije čekam, možda mi je rečenica. Smiri se. Otvorila oči skroz. Sedi. Meni je dosta, šta ja da čekam? S ovim ženicama, s ovim sjebom, nemam snage, nemam snage da čekam. Nemam snage, nisam kao ti, nisam kao Maki, nisam. Dobro. Nemam ja tu snagu. Ali si u pravu za ovu rečenicu. Previše sam snage doživio. Sutra šta će da kaže. Previše sranje u životu. Nemam više snage. Shvati, Žana, nemam. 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 Dosta je. Hoću da idem.
Hajde, sedi sad da počnemo cigarete, on će priča sa... Šta će da priča? Bez ove nikad nije u pravu. Drka me, meni stiže pitanje za nju. Da ja njoj sebi. Gde je stiglo pitanje, ostavi dečka na miru, ne maltretiraj ga. Sram te bilo. Kad je stiglo? Kad? Kad je stiglo pitanje? Stiglo je, Marko. Kad je stiglo da mi maltretira? Kad? Pitali su je. Zašto mu ne priznaš da ga ne voli? Zašto? Kad je stiglo? Bil, dobro, nije pitali to, se, ne voli kako te... zar ne misliš da treba promeniš stvari koje šanerviraju? Stizala su pitanja. Zar ne misliš da previše se ti čariš da si u pravu, stizala su pitanja? Sad ja nju vređam, a šta je izjavila? Brš bre! Sad će Marko s njom da priča. Ja vređam! Sad čupa svoje dupe i svoju rečenicu da ja vređam! Jel kapiraš ti? To je na kraju bilo, to je budala. Jel kapiraš ti? To je budala. Jel kapiraš čupanje njenog dupeta? I uče kao, čim je čula od Šopi, kao, na svoje strane ona kao, izlaganje ima 3 sata, kao, da bi ovaj video, kao, one propi, šta kao, kotiranje, šta? Ja debil nisam. Ja debil nisam. Ja glup nisam. Neću, bre, da ostajem ovde, bre. Sutra ćemo da vidimo. Peđa, Iro, Kizo, hoću odavde. Sutra večer. Moja konačna odluka je, neću više ovde. Shvatite, nije mi dobro. Ja nisam neko ko lupa gluposti. Nije mi dobro. Izludeću, crčiću, umreću vam ovde. Ja iskreno kažem, ovo je prevršilo svaku meru. Napravi mi sranje, onda sam ja kriv. Dosta više, Maki. Imaš tu nas, brate, nisi sam. Kako dosta, ste vi meni bili? Ne. Tu smo, brate, Matra, držimo ja se, ljubavi. Imaš nemam Marka, ljudi, mene, tu, ljudi, Žanu, imaš, brate. Loše mi je, loše znam, mi je. Znam, brate. Loše mi je. Čupa svoje dupe što je. Napušim kad mi kaže, idi napuši ga. Da me uvlači u problem, razumeš? Hoćeš da me diskvalifikuješ? To je jeziva rečenica. To je najjezivija rečenica. A totalno bespotrebno. Najjezivija rečenica. To sam i rekla što sam. Ko će nju dosadi za to? Slatka mala Miona. To se ne govori, to ne može da ti kaže. A šta mu rekla? Oni su sada... Idi sada ti kod njega pa ga ti napuši. Što meni ne kažeš sve ono sad za njega? Aj sad reci. Kao da ide kod njega. Ti je to rekla u toku svađe ili? Ne, nije svađa bila. Ja sam rekao ti si... To se ne govori da je svađa, da nije svađa, pogotovo ne njemu ga govori. Pogotovo razumeš. Je to, zamisli, ja sam njoj rekla, znači Vanja da je ušla njegova bivša i da on njoj rekao, idi sada ti njoj napuši.